Izgleda da je Quentin rešio da ofarba svoju kuću. Izabrao plavu boju. Bravo! Odlično ti ide! Ovo je baš zanimljivo! Joj, Quentine, imaš malo farbe na licu? O, to ga je inspirisalo na novi način farbanja! A šta je kod Mary? Da, ako bude farbala lakom za nokte, onda će završiti tek u starosti. Izgleda da je Mary to shvatila. Pa, ili ju je inspirisao Quentin koji je već završio sa farbanjem? Mary ima ne samo duh takmičenja, već i neku ideju. Aha, odlučila je da obloži svoju kuću mekanom roze tkaninom. Veoma originalno i veoma meko. Jao, kao da sam na oblaku. A Quentin je odlučio da razblaži plavu sa kapatkama bele boje. Joj, malo se zaneo i uprljao Mary. I sredu. O-ou, sa njom su šale loše. Quentine, spašavaj se. Strašna ruka te prati. Srećom, uspeo je da se sakrije na krovu. Dobar razlog da se proslavi završetak farbanja. Stavio je multido zastavu, cool. Quentin nije nešto zadovoljan izgledom kuće. Ali već ima nešto na umu. Aha, farba u belo. Zanima me šta će ispasti. Pa to je fudbalska lopta, veoma originalno. A šta Mary hoće da uradi? Sad ćemo saznati. O, ukrasila je krov sa CD-ovima. Ali sledeći put budi pažljiva. Krov je lep, ali veoma klizav. Da, da, srce je baš slatko. Aha, Quentin je također odlučio da ukrasi krov. Uradit će to uz pomoć nalepnica. A šta je sa drugim prozorom? Izgleda da košarskoj lopti nešto nedostaje. Quentin ima rešenje. Koš. Izgleda sjajno i baš sportski. Quentin, svi čekamo tvoje bacanje. Hajde. Jao. Čini se da Sreda ne voli mnogo sport. Quentine, sledeći put pazi gdje bacaš. Sreda je također rešila da sredi svoju kuću. Da, to je njena omiljena boja. I naravno, kako bez rešetaka na prozorima? To je baš u njenom stilu. O, ruka je donela neki mač. Pitam se, šta će joj? Da, samo Sreda može tako ukrasiti krov. O, ima još neku ideju. Joj, ovi oči izgledaju baš jezivo. Pa, svi su završili, to znači da idemo dalje. Sreda je rešila da počne sa koplja. I ukrasima od slepih miševa. Pa dobro, i to je baš lepo. Jao, stvar baš pomaže Sredi. Ne znam šta bi radila bez nje. Stvar je donela neko drvo. Ali niste valjda mislili da će ga ostaviti tek tako, zar ne? Naravno da ne. Stavila je neki jezivi nakit u obliku očiju. Čekajte, a šta će i ovo? Stvarno? Odlučila je da posadi ovo? Veoma zanimljivo. Još ih izaliva. Plašim se da zamislim šta će izrasti iz ovog. Bože moj! To su ruke! Ne mogu da verujem. A šta je ovo? Pošta u obliku groba? Strašno! Ali to je baš u sredinom stilu. Quentin je odlučio da svoje dvorište ukrasi štapom. Baš slatko.
Ova kuća će izgledati još sportski kada se oboji travnjak. Ne razumete? Sad ćete sve sami videti. Gledajte, to su prave fudbalske oznake. Quentin misli da nešto nedostaje. Da, evo ih. Sad će da igra fudbal. Hajde da vidimo. Navijamo za tebe, Quentin. Kakav gol! Svaka čast, Quentine! Jau, sapleo sam nešto. O, to je mala kanta. Ali sad će Quentin pretvoriti u poštu obliku žabe. Pogledajte kako slatko. Svaka čast, Quentine. Pa, šta ima novo kod Mary? Aha, Mary odlučila da počne od pošte. Ali nije sve tako lako. Ona će ga ukrasiti i napraviti obliku flaminga. Baš kreativno i lepo. I nigde bez slatkih igračaka Hagi-Vagi. A ovo roze srce će biti umjesto biljke. I još će staviti ovaj roze štap. I srca, što više srca. A na travu će staviti čebe. I jastuci. To je to, vreme je za uživanje. Jedina stvar koja može pokvariti odmor je Quentin, koji vežba sa loptom. Ovo liči na sukob komšija. Ali Sredu to ne zanima. Ona ima svoju atmosferu. Baš je zgodno imati ruku koja vam donosi koktele. Dakle, vreme je početi sa ukrašavanjem interijera kuće. Oho, ovdje se može puno toga smisliti. Hajde da vidimo šta radi Sreda. Odlučila je da počne sa farbanjem u tamno-crnoj boji. Izgleda jezivo. Znači da je baš za Sredu. Sada malo ukrasa u obliku slepih miševa. Kostiju i paukova. Oh, gledajte. I stvari ima svoju kuću. Baš slatko. A mislim, jezivo. Sreda je rešila da se zauzme nameštajem. Stol je napravila od guma. I ukrasila ga je starom lampom, lobanjama i biljkama. A u drugi ćošak je stavila još jedan sto. A na njemu su svećice. Šta sad hoće da uradi? A, odlučila je da doda atmosferne lampice i mreže sa paukom. I naravno, teško je zamisliti ovo mesto bez kugle za predviđanje sudbine. Sreda ima baš zanimljivu rodbinu. Pozdrav za njih! A šta je kod Quentina? Aha, on je počeo da kreći nešto. I rešio je da doda nalepnice. Wow! To je baš cool ideja. Baš me zanima šta će još dodati. Aha, hoće nešto da zalepi. Da vidimo šta. Ovo me baš podseća na Lego. Joj, pogledajte kako je to neobično udobno. Svaka mu čast. Napravio je vešalicu od Lego kockica. I držače za punjač. I slušalice. Ispalo je veoma lepo i kreativno. Ali šta će da radi sa ostalim delićima? Stavit će ih u okvir sa Lego čovekom. To je odlično skladište.
Također, Quentin je odlučio da doda malo Minecrafta i postavi dinamit u čošak. Slažem se, nešto nedostaje. Fotelje i konzole da bi se igrao omiljeni Minecraft. Quentin, mislim da je nekako mračno, zar ne? Srećom, Quentin ima luster u obliku skejta i izgleda nevjerovatno. Svaka čast! Wow! A kako je Mary? Mary je izabrala svoju omiljenu boju, roze. Sad će ofarbati zidove. Odlično! A vidi se da je ona oduševljena. I malo je umorna. Oho! To izgleda baš stilski. Svaka čast! I naravno, čupavi tepih. O, da! Već osjećam kako je mekan. I ogledalo ti je baš slatko. Ovakva kuća jednostavno ne može biti bez ormara. Jao, baš mi se sviđa moja sobica. Ali nešto nedostaje. Pitam se šta? A, evo, poster sa jednorogom. Da, obožavam jednoroga. A šta je ovo? Mala kuhinja? Pa dobro. I završni dodir. Sijalica. Divno. Oho! Već je stigla da spremi kolače. Ona baš dobro kuva. Poslužit će svoje igračke. Divno. Mary je baš zadovoljna. Napravila je čajanku sa svojim igračkama. Svi su zadovoljni. Odlično. Pa, to je to. Svi su završili. Dakle, idemo dalje. Mary je odlučila da napravi kućicu za svog ljubimca. Oho! Pravi neku igračku. A mačka će biti veoma srećna, sigurna sam. A ovaj jednorog će biti najbolji prijatelj za nju. Ali to nije sve. Kako bez viseće ležaljke? O, Mary je još rešila da napravi prelepe zavese. Divno. A mačka će biti veoma zadovoljna. Joj, pogledajte kako je slatka. Mary, šta je? Sad shvatam. Ovo je pacov. Ali ne samo pacov, već Quentinov kućni ljubimac. Pitam se kako će on srediti kućicu za svog ljubimca. Kako bez sportske opreme? A nisam sigurna da će pacov trenirati udarce. Omiljeni trofeji, lopte. I naravno bar nešto za ljubimca. Toča. I krevet u obliku automobila. Sigurna sam da kad bi Quentin bio manji, i on bi bio srećan da živi u takvoj kući. Ali izgleda da je njegov pacov oduševljen. Posebno krevetićem u obliku auta. Mali moj, ovo je sve za tebe. Uživaj. Baš te volim. A kako je sreda? Ruka također želi da i njena kuća bude ukrašena. I sreda počinje od portreta. Zatim stavlja kadu, krevet i nekoliko lakova. Kakva briga! Pa sreda, vreme je da preuzmeš novu kuću. O, izgleda da su lakovi ostavili dobar utisak na nju. A krevet je bio dovoljno mekan. Pa, vreme je za manikir. Stvar baš voli to. Mary je odlučila da uveče izađe u dvorište i pogleda svoje omiljene izdanje Multido. A
kao što znate, zajedničko gledanje može pomiriti čak i takve različite komšije. Međuvremeno, dok naši junaci gledaju Multidoc, predlažemo vam da lajkujete ovaj video, da nas zapratite i pogledate loše trenutke. Ej, ja ću ofarbati kuću u svoju omiljenu žutu boju. Obožavam je. Kod mene će uvek biti svetlo. Jo, kako mi je žao. Ogo, bate u pravu. Moram i ja ofarbati svoju kuću u svoju omiljenu boju, rozne naravno. Da farbam kuću sama? Ne. Bolje da pozovem Munju. Ona će sve uraditi umjesto mene. O, da. Obožavam ovu crnu boju. Ovo ću staviti ovdje. A od ovog materijala ću napraviti krov. Stvar, probudi se. Treba mi tvoja kuća. Da, moj krov će biti u obliku kovčega. Savršeno. Zalepit ću sve to ovdje. Pogledajte šta sam smislila. Imaću mekani krov. To je baš slatko. A ovdje ću okačiti baloni u obliku srce, naravno. Baš mi se sviđa moja nova kuća. Mali, nešto nedostaje. Tačno! Smislila sam. Treba nacrtati cvetići. O, prelepo. Ja sam genijalna. A ovo ću staviti na krov. Neka svi znaju da je to moja kuća. Gotovo. Ej, ruko, prestani da se treseš. Treba mi ravna linija. Gotovo. Završila sam. O, ove papuče mi također trebaju. Zalepit ću ih ovdje. A unutra ću staviti cveće. O, tačno. To mogu staviti na krov. Juj, kako boli. Bezobrazan čekić. Dakle, a sada mogu napraviti zidovi. Odlično. A ovdje će biti grožđe. Imaću prelepu zelenu lozu. Ujuj, moja leđa. Da, treba stalno polivati cveće. To je baš pametno. O, pogledajte, već raste nešto. Divno. Hoću da u mom dvorištu bude što više cveća. O, da. Tako je. Umjesto saksija ću imati čizme, to je baš originalno. A ja ću svugde zalepiti svoje slike. Ovdje će mi biti šminka. A pozadi će biti ogledalo. To je baš zgodno. Jao, kako sam lijepa. I naravno, moram imati bazen u dvorištu. Sipat ću vodu u njega i ovakve kuglice. Gotovo. Mogu sjesti na ležaljku i popiti svoj omiljeni koktel. Lepota. Sad ću od ovoga isplesti nešto. Šta mislite, šta će to biti? Naravno. A moja ležaljka. Stavit ću čebe na nju. I sedet ću svako večer ovdje. U stvari, što bih čekala večer? Gotovo, ali nešto nedostaje. Znam. Ova strašna ptica će čuvati moju kuću. A na prozor ću staviti daske. Ne želim da neke bake dolaze kod mene. Sljedeći prozor. Stvar. A zašto mi ne daješ da ga zatvorim?
Šta si to doneo? A, da, to je odlična ideja. Svaka čast, tvar. Od ovog ću isplesti paučinu. A na nju ću staviti slatke paukove. A sada treba malo srediti dvorište. Skoro sam završila. O, da, to je moje omiljeno mesto, groblje. Podiži mi raspoloženje. A na ogradu ću okačiti električnu žicu. To je magično. Jao, za malo da zaboravim. Treba mi električna stolica. To veoma opušta. Stvar, pritisni. Odakle da počnem? Tačno, treba ofarbati moju kuću crveno. Dobro je što imam specijalni sunđer za to. Ovi tragovi liče na cigle. Da, imat ću najbolji dizajn. Devojke će mi zavideti. Ostalo još malo. Odlično, završio sam. Pogledajte kako je. Moja kuća je savršena kao i ja. O, zaboravio sam ukras za moju kuću. Uradit ću to kao u mojoj igrici. Stavit ću travu oko moje kući. Čekajte, okrugli prozor. Nije u mom stilu. Mnogo je bolji kockasti. O, da, super. A ovdje će biti drugi prozor. Sad ću dodati malo detalja. I moja kuća će sijati na suncu. O, da, to je baš cool. Stop, a šta je sa krovom? Još je beli. Ne, ne može tako. Sad ću sve da popravim sa mojom testerom. Joj, kako je vruće. Ali nisam još završio. E, tako je bolje. Sad mogu da uradim moderni krov. To je sasvim druga stvar. Boja morskog talasa se odlično uklapa ovdje. A sad se pazite, sad ću koristiti svoje nalepnice. Šta kažete, dobra ideja? Da, da, znam. Ja nemam druge ideje. Sad ću dodati lampice. I cevo cigla na krovu. Predstavljam vam kuću iz snova. Oho, Ken je dao sve od sebe. Treba i ja nešto da smislim. Kao prvo moram staviti kostim umetnika. Super. Koju boju da izaberem? Izabraću ovu nijancu. Barbie, možemo krenuti da radimo. Odlično. A sada moramo farbati prozore. Želim da nacrtam nešto slatko na njima. Naprimjer, srca. Lepota. Neka krov bude iste nijance. A bit će na pruge. O, lepota. Ali nešto fali. Tačno. Zaboravila sam da sredim baštu. Izabrat ću kostim baštovana. Neka ovdje budu lepe biljke. Treba ih samo politi. Eto. Oho, kakvo lepo cveće. Lepota. Sad će moja bašta uvijek imati lep svež miris. Izgleda baš slatko. Samo je krov nekako prazan. Treba staviti moj profil. O ne, padam! Ups, sve je u redu, cela sam. Nisam se čak ni isprljala. A kuća je spala super, jel da? Super. Nemoj me zavitlavati. Sad ću vam pokazati šta znači ova reč. Kuća treba da bude crna i vatrootporna da plaši neprijatelje. Palit će svoju kuću. A, sakri se! Momice, neverovatno. Slažem se. Tako mnogo bolje. Gde je moja knjiga čarolija? Neću valjda sve sama da radim. Prizivam zombi. Dođi kod mene, sluga tame. Ko me zvao? Dolazim, gospođa. Šta treba da uradim?
stavi kacigu, ukrasit ćeš moju kuću. Hvala na poslu, gospođo. Kako kažete? Jao, moje ruke nisu držali bušilicu od onog posljednjeg puta. Ovdje će biti sveće. A ovdje ću okačiti prozor. Još malo levo. Jel' tako? Da, super. Razumeo sam vas. Odličan izbor. Dobar si, možeš pojesti ovo oko. Oh, hvala vam. Obožavam oči. Nije loša, ali može biti bolje. A vreme je malo osvežiti moju kuću i dodati šišmiša. Hajde, ukrasit ćete ovi zidovi. Odlično, sve mi se sviđa. A vreme je da upalim svetla. A da, hvala stvar, to je dobra ideja. Moja kuća je najbolja. Ova zelena trava me nervira. Treba ukrasiti avliju s pomoć mog napitka. E, to je druga stvar. Trula zemlja, osušeno drveće i groblje. Šta može biti bolje? Odlično. Posljednji dodir. Put sa svećama. O da, sad sam zadovoljna. Oho, je li to pravo groblje? Jao. Hej, zabranjen je ulaz strancima. A, u pomoć. Ken, plašio si me? Nisam hteo, izvini. To su lobanje Wednesday. Idem ja kod sebe. Ovaj dečko je tako smješan. Jao, ovi ukrasi su mnogo strašni i tamni. Dobro, ja ću izmisliti nešto drugo. Znam, neka ovdje bude pesak. On je mekan i prijatan, a to je baš ono što treba mojoj avliji. Idem da donesem još jednu kantu. I još jednu. O da, savršeno. Vreme je da izaberem drveće. To nije to. Ni ovo mi se ne sviđa. O da, trebaju mi palme. Cool. Kao da sam na plaži, a nedostaje samo ležaljka i kostim. To je to. Kako izgleda? Savršeno. Mama, hoćeš me poslužiti sa kokosom? Hvala. Jao, kakav lep miris. Obožavam mlijeko od kokosa. Ukusno. Jao, zaboravila sam. Roza boja mi baš odgovara. E, sad mogu da uživam. Završila sam. Svaka mi čast. Oho, svaka joj čast. I ja želim da ukrasim svoju avliju. Dakle, gdje je moj čekić? Idemo. To je baš zanimljivo. E, jao, šta je to? O, šta radiš kod mene? A, čekajte. Juj! O, čekajte, to uopšte nije strašno. Ej, ovčica, dođi kod mene. Nemoj se plašiti. Upoznaj svog novog prijatelja. Pazite jedno drugog. Jau, grb mi je potpuno zarastao, treba ga malo srediti. Dobro, što imam specijalne makaze za to? Odlično. Ostala je još samo ograda. Da prijatelji sa groblja Wednesday mi ne smetaju. Ajuj, šta je sad? Nikako da naviknem. Svaka mi čast. O, čao Wednesday. Hajde da plešimo. Imam baš dobru ideju. A vreme je da sredim kuću iznutra. Magično oko. Spremi se ovdje. Neka sve belo postane crno. Svaka čast. Vraćaj se u kutiju. Okačit ću slike porodice.
Mama. Tata. Tečo. I brat. Nešto nedostaje. Tačno, zaboravila sam na stvar. Za njega ću napraviti kanđe, a sebi ću staviti sanduk. I imaću gdje da stavim knjigu čarolija. Ove lobanje će stvoriti pravu atmosferu za ritual. Nedostaje samo osvjetljenje. Stavit ću noćni ormarić. A na njega ovu divnu lampu. To je stopalo dinosaurusa, ako niste shvatili. Konačno mogu da počnem. Prizivam pauke. Neka naprave paučinu na zidovima. Svetlo. Bravo. Nezgodno je sedeti tako. Treba mi mekana stolica. Da, tako je bolje. Sad sam zadovoljna. Uhu, Wednesday već ufarbala svoju kuću iznutra. A šta sam ja gori? Hajde, Ken. Volim belu boju, ali tu je previše. Ne može tako. Treba ufarbati zidovi. Počet ću sa bojem morskog talasa. Ona dodaje drive. I dobro se slaže sa brown bojom. A brown boje se slaže sa zelenom. Odlično. Wow. To je mnogo cool. Ali pod je nekako tvrd. Nema veze, sad ću staviti nešto mekano i prijatno dole. Odlično. I stavit ću kauč. A ne, bolje pomeriti da bude simetrično. A evo naslona za ruke. Mislim da će se to svidjeti Barbie kad dođe kod mene. U ćošku će biti sto. A na zidovima police. Da, tako je. Odlično mi ide. Ideja je baš cool. Sad imam gdje da stavim svoju kolekciju. Dakle, svetlo. Nekoliko lampa će stvoriti udobnost i toplinu u mom domu. E, to se zove dizajn. U ovoj kući je baš prijatno popiti čašicu kafe. Oho, svi su već sredili svoje kuće, a ja još nisam. Treba hitno to uraditi. Znam šta da radim. Ovaj mekani roze tepih je ekstra. Svi će biti oduševljeni kad ga vide. A sad ću napraviti ove roze trake za svoje zidove. Pogledajte kako lepo izgleda. Skoro sam završila. Gotovo. Svaka mi čast. O, Ken, možeš da mi doneseš ovaj stočić? Naravno, Barbie. Za tebe sve što poželiš. Joj, kako teško. Mislim, lako je. Hvala puno, baš si dobar. O, ma daj, ne zahvaljuj. Najbolji ukras moje kuće bit će ovo ogledalo. Ćao, lepotice. O, Ken, to si ti? Da, mjesto za šifonjer je u ćošku. Razumeo sam, skoro sam ga stavio. Jel tako dobro? Da, savršeno, dragi moj. A evo te tiha obliku srca. A ovdje će biti moja roza fotelja. Oduševljena sam, a vreme je staviti stvari na police. A na sto poređati šminku. Ovdje ću staviti lakovi, a ovdje čepkice. Wow! Ako upalim svjetlo, bit će još bolje. E, sad mogu da zovem drugarice. Šta tako lepo miriše? Sad ću da vidim. La la la. Još, šta je tamo? Ogo, Ken sprema roštir. O, pljeskavice, odlično. O, čao, Barbie. Ćao, čao. Dođi kod mene u posetu. Stvarno? Hvala.
Ovaj hamburger je za tebe, prijatno. Hvala puno. Wednesday, dođi ti. Neka, hvala. Šta je stvar? Dobro, znaš da me ne govoriš. O, super, bit će žurka, komšija. Evo, izvoli, tvoj hamburger. Hvala, stvarno je ukusno. Super, prijatno, devojke.